Gospodine Stankoviću, danas su došli ljudi iz Evropske komisije i iz MISK programa da naprave uvid u to što je do sada urađeno i prema onome što smo čuli od njih, oni su zadovoljni i kažu da će biti ovo deponija evropskih standarda. Kao što smo obećavali građanima Pirota i do sad, znači nastavlja se sa aktivnostima u cilju pokretanja ovog projekta deponije i evo konkretno i koraka koje su preduzeti, znači na uspostavljanju, odnosno vraćanju one stare saradnje sa MISP-om, odnosno sa FOPI programom. Ljudi su došli ovde, videli da one naši prepiska dosadašnje koja je bila upućena ka njima nije samo mrtvo slovo na papiru, već stvarno stanje ovde na terenu. Tako su videli asfaltiranje, odnosno uređenje puta prilaznog od magistralnog puta do deponije, uređenje samog objekta deponije i vidi se na njihovim licima, da kažem, i u samom razgovoru se vidi jedna doza zadovoljstva zbog svega ovoga, vide da se radi izuzetno ubrzanim tempom na svemu ovome. I trenutno je u toku sastanak na kome upoznajemo ljude sa uopšte konceptom budućeg razvoja, budućim konceptom, znači za razvoj ove deponije. Tako da u njima nailazimo načina prijatelja koji pružaju svaki vid podrške za dalju saradnju i trudit ćemo se da taj kontakt i u buduće koristimo u smislu da bude na obostrano zadovoljstvo, da oni znaju zašto su uložili te pare ovde, a da mi imamo, da kažem, jednu tehničku podršku i svaki vid podrške i u budućnosti kako za ovaj, tako i za ostale programe u Pirotu. Sve će biti spremno za početak rada i za svečano otvaranje. Tako je, oni su ovde i s tim ciljem da jednostavno vide da je sve spremno i da dadu zeleno svetlo za svečano otvaranje i ono što je sad već, da kažem, izvesno, to je otprilike 1. ili 2. decembar u toku ove godine, naravno, svečano otvaranje deponije. Gospodine Stankoviću, ulazimo u istoriju, neka bude sa srećom. Hvala lepo i nadam se da će biti još ovakvih projekata u ovom gradu, znači gde ćemo moći da se... Evropskih projekata. Tako je. Hvala lepo. Hvala i vama.